Ukradec, ti ne znaš ko je debil. Oni dvoje. Šta je? Kreveta. Sa opet svađu. Opet? Opet. I ono uzme sad i stoji poveri me. Ti je pogledam. Smeta mi tvoj stol kao ovdje. Koje poveri? Pa Sanja. Smeta mi šest mera tvoj stol ovdje. A u prvom kreveta ruku nije problem. Izađu opet pomeljamo nešto za mene. Vidiš, a... Šta se dešava, to ide već u glavi. Nesto. Pretjerano. Ono nešto sa nije recu. Pretjerano? Pretjerano. To nije u granicama normalne, pa da razumeš. Znaš da vam ljudi rekao. Ti je svakodnevno i konstantno, neće da nije dalje. Jutro slučite. Pljuno je posle svega sam. A dečko puca, razumeš? Da, da. A te to nema takve, ne znam, takve veze nema. U toj količini nemoći misli. Ja kažem normalno, u granicama normalno. Da. Da te nešto zasmeti. To je to. A ja mislim da će biti još gore. E, tu su mreže, tu su Instagram. Tu je ovo, tu je sto začuljica. Ovo je dačko. Tu je ovo. Ovo je ovo, tu je more žena. Tu je... Kad ovo... Ova da piše poruku, ovo. Šta ovo? Ovo lajko, ovo. Ovo ima par žena koja može da se ono i čao. Mislim, ja se ima želim bude sreća da gluposti. Svaki par da obstane bude srećen, ali... S moje tačke gledišta to lika poruče. Čula si ovdje se radi o tebi,